Dobar dan svima, znači pre svega našim koordinatorima, ali i gostima iz Slovačke, iz Republike Srpske koji su danas sa nama. I ja se nadam da će ovaj sladoled biti dovoljna motivacija da odslušate sve ovo što ću danas podeliti sa vama. Danas kad plivate u moru informacija o Evropskoj uniji, ja verujem da ste bili ne u zoni i da je to bilo zanimljivo. Vreme je da se upoznamo i sa nečim novim čime se mi bavimo. Kada su rekli kako da predstavimo kampanju za borbu protiv govora mržnje na internetu, meni je to bilo ovako, tamo gde su mladi, na jedan zabavan način i tako da vama to bude nešto što će vam biti dovoljno upečatljivo da poželite da radite u svojim lokalnim sredinama. I naravno da vi sad nećete da sedite sat i po i da slušate kako ću ja pričati o tome da je to Savet Evrope inicirao zbog toga i toga, daćemo neki opšti uvod, ali ono što je meni bitno je da vas upoznam sa tim šta se radi na nacionalnom nivou, šta je ideja ove kampanje, šta vi možete da uradite u toj kampanji i čemu to sve zapravo i služi, jer je to nešto što je bitno za mene, za sve vas, za sve ljude koji se zapravo nalaze na internetu. Koliko vas je bilo u prilici da čuje za sada, eto, samo 2-3 pitanja ću imati, za to da je u Srbiji pokrenuta kampanja protiv govora mržnje na internetu? Dobro, vrlo zadovoljavajući odgovor. Da li ste upoznati sa tim šta se dešava, ko jeste i ko smatra da je dobro obavešten o tome i da zna šta je kampanja za borbu protiv govora mržnje na internetu? Prva polažeći ne radi. Znači, dobro. Ajde da kažemo, nivo obaveštenosti znamo da postoji, ali ne znamo baš šta je. Najprej ću se predstaviti, za sve koji me ne znaju, pošto vidim da ima jako puno novih koordinatora. Ovo je Aleksandra Mitrović-Knešević, Ministarstvo omladine i sporta, šef grupe za međunarodnu saradnju i ono što je bitno za ovu priču, osoba koja predstavlja Republiku Srbiju u svim telima za mlade Saveta Evrope, znači nadzornom odboru za mlade, programskom komitetu, follow-up grupi za praćenje kampanje na evropskom nivou, koordinacionom odboru za mobilnost mladih, dakle sve ono što negde za mlade postoji na nivou Saveta Evrope. Ja sam se zaista zbog vas trudila i da se kandidujem i da budem odabrana, da biste i vi imali informacije, da bismo mogli da lobiramo za Srbiju i ono što najčešće izgovorim kad počnemo ove prezentacije, iskoristite to. Iskoristite činjenicu da imate svog predstavnika u svim mogućim telima, kad pišete projekte, da pozovete tu osobu, da zatražite od te osobe savet, pismo podrške, bilo kakvu vrstu druge podrške koja vam treba. Dakle, zato sam se prosto predstavila da kad imate ideju međunarodnih fondova, razmišljate i o Savetu Evrope. Ono što je jedna od aktivnosti koje Savet Evrope sprovodi je i ova kampanja. Zašto je ona bitna? Zato što nije nešto što je nametnuto od strane institucije, već nešto što su sami mladi ljudi zaključili da im treba. Dakle, ne znam da li znate da u Savetu Evrope sve funkcioniše na principu ko-menadžmenta. Verovatno većina vas zna da je otprilike šta je ko-menadžment, zajedničko odlučivanje s jedne strane predstavnika institucije, s druge strane mladih. Savet Evrope zaista taj princip i poštuje. I ono što je bilo bitno da se pitaju mladi ljudi šta to vama treba, šta su prioriteti, ako imamo toliki i toliki godišnji budžet, zašto da ga trošimo? I mladi ljudi su negde seli, provećali i dali 2 prioriteta, oba su se ticala nasilja. Mogla sam i da vas pitam i možda biste krenuli sa ekonomijom ili biste krenuli sa obrazovanjem ili nekako drugačije, ali verovali ili ne, vaši vršnjaci na nivou Evrope kažu da je nasilje, netolerancija, diskriminacija, da je to jedan od centralnih problema sa kojima se treba boriti. I tako su počele 2 velike inicijative. Jedna, koje su bila omladinski ambasadori mira za konkretne akcije na terenu i druga za aktivnosti na internetu. Jer ono što je bitno da znate i ono što mladi ljudi često ne razmišljaju, sve što napišete na internetu je kao da ste uradili u realnom svetu. Dakle, to ne nestaje samom činjenicom da ste pritisnuli off dugme i da ste ugasili svoj kompjuter, a svi nekako imaju sliku da kad se kompjuter ugasi sve to nestane i pojeo ovu macu, nema problema, nema mržnje, nema ničega. I kad ja sad pitam ljude, i to mlade ljude, mi radimo radionice po školama, šta je za vas govor mržnje? Jeste vi nekad bili deo govora mržnje na internetu? Oni svi kažu, ma ne, nismo nikad ni čuli, ni videli, niti bili deo toga. Onda mi ispričamo šta govor mržnje zapravo predstavlja i da je to čak i svaki negativni komentar ispod nečije slike na Facebooku koji vređa nekoga i koji nekog može prilično emotivno da dotakne, povredi i slično. I na kraju pitamo to isto pitanje, da li ste bili nekad svedoci govora mržnje na internetu ili deo istog?
verovali ili ne, 90% ljudi je ili počinilac, ili svedok, ili sam žrtva govora mržnje na internetu. Tako da mladi kad su lepo zaključili da je to problem, zaista su s pravom zaključili i pokrenuta je velika globalna kampanja u kojoj su uključene sve zemlje članice Saveta Evrope. Ona je zvanično lansirana 21. marta. Mi volimo da kažemo da smo mi lansirali kampanju pre kampanje, jer je naša prva aktivnost išla 7. februara. Ali šta je zapravo ideja te kampanje? Da se negde, dakle, ona ima negde, sad ću reći ovako, preventivnu, edukativnu komponentu, da mi svi pričamo o tome da aktivnosti na internetu mogu nekoga da ugroze. Vi ćete sutra čuti prezentaciju da su neki ljudi pokušali samoubistvo zbog toga što je pisalo na Facebooku, da su neki ljudi imali ozbiljne zdravstvene probleme, da su se zakazivale tuče i slično. I podsjetit ću vas samo, ovde vidim većinski, ima dosta muškaraca, verujem da dobar deo devojaka prati sport, kad je prekinuto, znači, verovatno ste gledali u Nišu, kad se igralo finale, pa je prekinuta utakmica. Mi smo te večeri pogledali na B92 sajtu 652 komentara. Od tih 652, 600 je bilo na temu ubi za kolji, protiv nekoga, protiv nečega, prilično agresivno, što znači da je govor mržnje zaista prisutan i da je to nešto protiv čega se mi moramo boriti. I kada je pokrenuta ova kampanja na evropskom nivou, mi smo prepoznali da je to naša nacionalna potreba, posebno zbog regiona u kome živimo, i meni je drago da su tu i naši prijatelji iz Republike Srpske, jer delimo iste muke, ceo region deli muke i zapravo cela Evropa. To je nešto što je, znači, vređanje bilo koga na verskoj, nacionalnoj, seksualnoj, bilo kojoj drugoj osnovi. Ja kažem, ljudi ne razmišljaju, ali kad neko kaže meni ili Mariji ili bilo kome ti si plavuša, to je takođe govor mržnje. Ili šta god, znači jako je puno slučajeva gde prosto mladi ljudi ne povezuju to sa govorom mržnje na internetu. I naša ideja je da o tome počne da se priča, da ljudi počnu da to uviđaju kao ozbiljan društveni problem i da negde smanjujemo nivo mržnje koji kasnije eskalira na ulici. Jer govor mržnje na internetu, sjajno, vi se ugasite se kompjuter i to je to. To bi bilo jednostavno. Bilo bi jednostavno da se kasnije ne prenese na ulice, na stadione, na trgove, u škole, gde god se ti isti mladi sa Facebooka kreću. Znači, bilo bi jednostavno, ali nije. Jer sva eskalacija nasilja sad ima svoju online i svoju offline verziju. Dovolte nám, aby sme aj my zo Slovenska povedali pár slov a vyjadrili myšlienku kampane No Hate Speech aj túto v Srbsku. A chceme teda povedať, že sme veľmi vďační srbským organizátorom, že nám poskytli pohostenie, že nám dali stravu, ubytovanie a ku kampani chcem povedať, že sme bez nenávisti. Svedoci smo veoma razvijenog nasilja na sportskim terenima, na ulici, u gradu. Sve se to dešava tako što to dođe sa interneta. Naravno, mi smo tu da sprečemo mržnju na internetu, da ličnim razvojem dođemo do razvoja mladih, do razvoja zajednice i do onog ne govoru mržnje na internetu, ali da to uradimo tako što ćemo usaditi u svoje srce ovo veliko ne govor mržnje. Dakle, za mene je govor mržnje na internetu psovanje, vređanje na osnovu nacionalnosti, veroispovesti, boja kože i ne znam, na osnovu seksualne orijentacije, ako neko, ne znam, na svom Facebook profilu ima neku sliku koja možda izgleda malo čudnjikavo ljudima, ali opet i onda krenu da pljuju. Govor mržnje mi je ova osa koja očigledno hoće da me izbode. Jeste, to je to. Inicijativa Ne govor mržnje na internetu je veoma bitna kako za sve mlade u Novom Pazaru, tako i za mlade u Srbiji. I moja topla preporuka je da svi pokrenemo i da ova kampanja bude veoma uspešna, da uključimo sve bitne aktere u našim lokalnim zajednicama. Što se tiče Novog Pazara, mi smo vrlo često imali problem sa govorom mržnje, što na sportskim terenima, što na internetu, tako da će ova inicijativa sigurno zaživeti kod nas i borit ćemo se da govor mržnje na internetu iz Novog Pazara ne ide ka svetu. Internet je za nas mlade ljude postao mesto gde provodimo najveći deo našeg vremena.
kad je nasilje na internetu u pitanju, kao i kod svakog nasilja, najgore što možemo da uradimo da ćutimo o tome. Tako da je moje mišljenje, ja želim da poručim svima, da je dosta bilo ćutanja, recimo ne govorom mržnje na internetu. Plne podporujem kampaň bez nenávisti na internete, pretože si myslím, že ľudia by mali byť vedení k tolerancii voči iným ľuďom. A ako jeden známy muž povedal, máme byť tolerantní ku všetkému, len nie k intolerancii, a preto sa plne stotožňujem s touto kampaňou. Kampanja protiv govora mržnje na internetu jako je bitna za dalji razvoj i napredak u našoj zemlji. Pre svega, ovom kampanjom uspjećemo da sprečimo i zaustavimo govor mržnje na internetu koji je sve više zastupljen. Samim tim, kada ne bude bilo govora mržnje, ljudi će se zbližiti i evropske vrednosti će doći do pravog izražaja.